Jel možete da pitate gospodina Miroja Petrovića da li može da nam nešto ispriča o njegovom sviranju harmonike? Da li ste vi svirali harmoniku? Pa bio kad sam bio klinac, ložio sam se na bijelo dugme. Ono, slušao sam bijelo dugme, nisam se ložio, ali slušao sam. I onda sam hteo, kao onaj klavijaturista bijelo dugmeta Vlado Pravdić, da sviram klavijature. Znaš, ono bilo, on ima klavijature na pet nivoa i ono svira. I onda ja rekao mom tati da mi kupi klavijature. Znaš, ću ja da budem ko Vlado Pravdić, taj klavijaturista bijelo dugmeta, znaš. Jo, kao, nema problema, kupit ću ti. Jedan dan dolazi otac sa koferom, znaš. Evo, kaže, kupio sam ti ove klavijature što si tražio. Ja otvorim ono harmoniku. Šta je ovo, rekao, kupio sam ih harmoniku, razumiješ? Pa kaže, pa to ti je isto, kaže, eto klavijature, razumiješ? I onda me upisao u nižu muzičku školu u Odžacima i onda ja išao tamo na nižu muzičku, išao tamo da sviram harmoniku. Sećam se, bio je tu na ćošku, neki, zaboravio sam mu ime, što je živeo, jedan kuvar. I onda ja kad god sam prolazio, on bio stariji od mene, on mi dobacivao sa prozora. Lepi cane, lepi cane. A bio je neki film, bio je neka serija ili film, to je davno bilo, 70 i neke godine, bio neki Gumili Mija Aleksić, Miodrag Petrović Kalja i Ljubiša Samardžić. Ne znam kako se zvao Muzikanti ili tako nekako, i bio neka grupa La Campanella, ili tako se neko zvali. Zaboravio sam. I bio je Ljubiša Samardžić, ja mislim, svirao harmoniku. I on se zvao u toj seriji Lepi Cane, svira harmoniku, razumeš? A Burduš, bio neki Burduš, on je svirao drvenu mečku, onaj kontrabas, čini mi se, i ne znam, ova Čkalja i šta je bilo. U svakom slučaju, tu je, mislim, Ljubiša Samardžić svirao harmoniku i onda su ga zvali Lepi Cane. I onda ja idem u nižu muzičku školu na časove, a ovaj mi dobacuje Lepi Cane, Lepi Cane, znaš, zezove, znaš. I tu sam išao dve godine u nižu muzičku školu, tako da sam tu učio harmoniku. Znam da sviram pomalo onako nešto. Eto, žao, to je bilo lepo što sam učio tu harmoniku, to je bilo, eto, lepo. Mislim da svaki roditelj bi trebao dete da pošalje da uči neki muzički instrument. Jer ljudi koji su muzički edukovani imaju bolji, imaju raširenija duhovna čula. Duhovno čulo im je šire. To je jedna vrsta duhovnog treninga, muzičko obrazovanje, tako da preporučujem, ko ima budžet, najbolje da angažuje preko interneta nekog, preko oglasa nekog dobrog muzikanta da uči dete, jer ove muzičke škole tu se nauči, ali tu se uči puno stvari koje su nepotrebne, da nauči čovjek sa muzikom i da posle može sam da svira, da komponuje. Mislim, to bih ja preporučio roditeljima da decu usmere na neko muzičko obrazovanje.